Vanje, drago mi je da vas vidim. Ne, ne. I da ste sada dobro. Koliko Boga se kaže da dobro? Jala, nećemo da se lako. Da, tako je, tako je. Ali u ovim godinama da me onako na granici dvoje korpulentni ovako stali iz auta da ja ne pobegnem. Jedino što uzimamo, to nam pomaže našim iz Pančeva, u Cijanarskoj, tamo na svojim. Ovo je sad prema se za zimu. Da, da. Za zimu. Zavica. Mislim. To su simetne skrače, sve smo uvijek. I ovo su simetne. Imamo 10 dinara. 10 dinara. Sve bikovi, ova su starije, ova su mlađe. Ovo je, znači, sad je od naših, ovo je 500 pijaka.